što žurite? Bre, mačak, moraš sve da znaš. Pa ne moram, ko kaže da moram, nego... zaludan sam pa pitam. Jeli, Jeremija, koga to čekate, a? Mačak, izađi i zatvori vrata. Vrata, kakva vrata, Jeremija? Ti si načisto prolupo. Jeli, kako se to tajnoj ličnosti radi? Vidim cveće tu, fali samo muzika. Je li to gost iz Beograda dolazi, a? Zini da ti kažem. Beži. Majstore, gdje je naša nova učiteljica? Ne znam, pogledajte pozadi. Dobar dan. Izvinite, ja sam Milica, vaša nova učiteljica. Naša nova učiteljica? Deco, ovo je vaša nova učiteljica. Dobrodošli učiteljice u naše selo. Hvala. Jo, tako sam srećna. Hvala. Dobrodošli, izvolite. Hvala. Dobar dan, gospodin senator. O, dobar dan. Evo, ovo je vaš novi dom ovde, a ovo je naša gospodin Nata, učiteljica koja sad ide u penziju. Kako se zoveš, dete? Milica. Ne pitam Jeremija tebe, mladu koleginicu. Milica Sretenović. Milica. To je lijepo ime, Milica. I naša carica Milica. Evo ovdje imate, ovdje kujnu, a u dvorištu imate šupu, kokošarnik i WC. Šta možemo, tako je sad učiteljski. Da, sasvim dobro, zadovoljna sam. Draga moja mlada koleginice, ne zavidim vam ja ništa. Deca je svaki dan sve manje i manje, nastavni program sve veći. Nama su profesori govorili da je naš poziv najplemenitiji. 30 punih godina ja sam ovdje provela. 30. Ja. Ljudi su bili dobri prema meni, pa ja sam bila dobra prema njima. To je tačno, gospodinato, što jes. Dozvolite. Zlatni ljudi, zlatno selo, zlatno. Nije bilo dana da meni đaci ne donesu meni neki poklon, ili jaje recimo, ili parče sira, novi paradajz. Pa bilo je poneka kokoška. Dobro, ne kažem, bilo je i kokoška, dobro de. Pa krajem svake godine bilo je poneko prase. Jeste, a sad sve moram to da ostavim, sve. Pa orasi. Dobro, i orasi su bili sve. Odlazim, ali mi srce ostaje kod njih. Pa bagremo med. Dosta, bre! I ko da sam ja pojela pola sela, bogati. Pa vi ste zaslužili da pojedete 2 sela. Jer vi ste prema nama bili dobri. Tebi, drago dete, ostavljam krevet. Orman, do duše, otpao jedna vrata, ali valjda će se naći neki dobročinitelj koji će da ih popravi. Stolice. Hvala, nije trebalo. I onda moje cvelje, saksije. Saksije leje, u škatle, krizanteme. Negovat ću ih kao da ste vi tu. Tako. Ko voli cveće, taj voli i ljude. Dušo moja, hvala ti. Hvala.
Gospođice Nato, u ime školskog odbora, čiji sam ja predsjednik, želim da kažem, a u ime čitavog sela, želim da kažem da nam je mnogo žao što ide. Hvala, Petko. Hvala. Provela si s nama i mršave i debele godine. Srodila si se s nama. Učila si našu decu, a i nas. Hvala. Hvala svima. Neka ti je laka, srećna penzija. Svima hvala, dečice moja, hvala vam. Svima. Poštovana gospođice Nato, ja kao predsjednik ovog sela Treskavice hoću da se zahvalim u ime svih žitelja za sve što ste učinili za nas ovih 30 godina. I dobro smo prošli s obzirom koga smo imali kao predsjednika školskog odbora. Mislim, neću da ga imenujem, ali imali smo svega 10 ponavljača. Nećemo zaboraviti vaš plemeniti lik. I evo, i ne samo ja, nego evo, svi žitelji će suze zapustiti za vama što odlazite, a šta ćete, to je vaš život. Hvala vam, dečice moja, hvala. Suze nam idu na oči, gospođice Nato, evo prase, jedno da nas se sećate bar 3 dana. Pa nije I trebalo. za Bog da živeli 100 godina u inat penzionom fondu. Živela naša Nata! Živeli! Ja je ovo što šeta kroz selo u podne. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, drugarice ili gospođice, jel vi tražite nekog? Ne tražim nikog i sve tražim. Ja sam nova učiteljica. A, nova učiteljica? A u koje selo? U ovo? Je li ovo Treskavica? Jeste. Ovo je naše selo Treskavica. Doviđenja. Šta mi tu radiš, nesrećo matura? Koga si to doveo u selo? O čem ti to? Ženo kisela, Je. o čem se radi? Jesi ti predsjednik školskog odbora? Jesam. Jesi ti doveo ovu učiteljicu? Nisam. Šta je? Ne daj Bože, je li to nova učiteljica? Pa šta se pravi šontav? Ne znaš. Ne znam, Boga mi, svega mi, evo tebe mi. Pa to je sve Jeremija zamesio, on je predsjednik komisije. Slušaj, ako mi to ne izbaciš što pre iz sela, pokupit ću sve žene i pravac Beograd u Narodnu skupštinu. Ma sve ću da razreši na prvoj sednici školskog odbora. Da znam ja kako vi to razrešavate. Nemoj, samo ti nemoj ništa da preduzimaš. Će pukne bruka. Razumenka! Razumenka! Gde ste? Razumenka! Ko se to dere u moje dvorište? Ja se derem. Imam novost. U selo stigla nova učiteljica. Pa šta, ako je stiglo? Eno je šeta kroz selo bez suknje. A? Šta reče? Očiju mi. Gola golca. Kako bre gola golca? Gola golca, se eno zamače iza moju kapiju. Onaj moj upao u bunar. Mal nije vrat slomio. Je li zgodno? Nogare odavde. Mnogo je zgodno. A znaš ti ko je bio predsjednik komisije koja je izabrao baš nju da dođe ova? Nemam pojma. Pa tvoj, Jeremija. Moj Jeremija? Očiju mi. Jel gori? Šta gori? Ti ne znaš da gori. Ne znam.
Ti znači Jeremija ništa ne znaš, jel? Pa ne znam, brate. Znaš ti Maček možda? Ja nisam odavde, ja sam doveden. Ne znaš da je u selo došla nova učiteljica? Ma, znam kako da ne znam, to uopšte nije sporno. A pa to znam i ja. A jel znaš da je došla u selo gola? To jest bez suknje. Šta? Učiteljica bez suknje. To mora da vidim. Dobro si čuo, Mača, bez suknje, bez suknje. Gola učiteljica predaje dečici mala i velika slova, a vi muškarčine nadžođili se na prozore pa gledate. Ne znam, neka nisi normalno. Imaš bujnu maštu, brate. Doći ćeš ti meni kući. Ti, nemoj slučajno da mi dolaziš. Gde su ostali? Ne znam, ne magi, samo sam ja tu. Kako ih nema? Ne magi. Sedi. Kako se zoveš? Dragan Jović, a zove me Draganče, zašto sam simpatičan. Draganče, to je lepo ime. A zašto deca nisu došla u školu? Ne da li im majke da dolaze u školu, ne dopadaš im se. A tebe baš briga. A tvoja majka? Ja nemam majku. Kako nemaš majku? Otišla u Pariz. U Pariz? Šta radi tamo? Radi u operi. Peva u parijskoj operi. Ma de ti ode, čistit će, sad će se. Učiteljice! Malog zeca. Gola golcata. Očiju mi. Bataci dole. Moj Petko kad je vidio. Upao u bunar. Jedva živu glavu izvuku. Pa i da je gola, pa šta? Tabla. Kad ste nadigle dževu, go, bučen, mini, maxi, isto mu se vata. Moda, žene, moda. Što se ti, Milutine, primjerice, ne skineš go pa prošetaš kroz naše selo, a? Hoću, što da se ne skinem? Milutine, pa zar da te žene gledaju golog? Čudna mi, čuda. Da sad u pozorištu igraju glumci pa im se vidi... Da ne kažem šta im se vidi. Da se ne izražavam. Pa jel će da se vidi i ona velika muška sramota? Jeste, vidi se ona najveća muška stvar. Ti bi pustio da se i ja tako skinem pa onako golcata kroz selo, a? Pa što da se ne skine, ženo? Ne izgledaš ti toliko loše. Da skinuću ja tebi tu ludu glavu. Zar ja izgledam loše, a, Milutine? Ja izgledam loše. Ja sam za tu tvoju učiteljicu, Rosalinda, znaš? Snajke, čekaj bre, snajke, zar sa nož na Milutina, bre. Ti, Milutine, šta lupetaš ko Maksim Potrnje? Ćuta. Priča se u našem selu da je ova učiteljica došla na fotokonkurs. A znaš ko je birao sliku? Drug, gospodin Jeremija. Jao, jebaću mu deda Milojku. O, izvini. Dobro, ništa nije spor. Ajde, deda, vi ste. Ti si, deda, ti. Jeremija, dobro je što sam te sreo, sreća velika. Čija sreća? Tvoja sreća, brate, tvoja. Nemoj da ideš kući, ko Boga te molim. Nemoj da ideš kući. Šta je bilo, bre, pričaj?
Tek će da bude. Razumenka sve saznala. Sve, kompletno. Šta je saznao? Za ovaj konkurs, za učiteljicu. Da. Da si ti to išao na fotokonkurs, da si imao slike, da si ovako gledao, pa ova naša imala najbolji bataci, pa si ti hteo nju da... Pa sklanjaj se. Jeremija, Sklanjaj se. nemoj da ideš kući ko bogate, molim. Ja da ne idem Gde ćeš kući. tamo sad? Ja da ne idem. Ima da leti peri po celoj ravni. Ma gde će da leti pere? Pa znaš da je jača će... Prvo ću kuću svuda izlupam, pa ću da je zapalim. Ajde vidiš, dođi. Ma gde da idem? Ma neću da idem, tebi neka je Bog u pomoć, ajde znam. Čekaj, evo da dođem. Čekaj, ajde sad. Ajde, pa nemoj, sad imamo ovdje. Ajde, Boga ti krećem. Ručak nema. Kad meni dojadi, uzem jednu motku, počne da vas lešim. Jeremija, Šta je? ne smeš da se javiš da si živ, a? A što da ne smijem? Pa to valjda ja treba da pitam što? Što bre, Jeremija, što? Pa nisam kriv, majke. Sram te bilo bre, olajavate celo selo da si između toliki kandidatkinja baš nju izabrao. A pusti bre šta priča selom. Tebe bre, kunem se u tebe. Kuneš se u mene, nemoj u mene da se kuneš ko Boga te molim. Znam te bre, Jeremija, kad je suknja u pitanju, a kamoli kad nema suknje. Zamenka, molim to razumi se. Što bre nisi izabrao neku brkatu ili nosatu ili krivonogu, nego prangiju su onoliki bataci da se uznemiri celo selo? Zamenka, bre, ja sam nevino optužen čovjek. Ćut bre, ćut! Biraj. Ili ona ili ja. Pa ona je ona, a ti si ti. Mora da se dugo nisi kupao. Kupao sam se, bre. Kad je to bilo? Letos. Gde? Potoku. Dobar dan. Jer slobodno, gospođice? Glavo njoj, izađi, vidi što se kupam. Tražite nekog. Stvarno, a gde su deca? Zabranila i majke da dolaze. Zašto to čine, ne znam. Proći će ih to. Samo treba izdržati to šikaniranje. Boga mi, nemam snage da se borim protiv cijelog sela. A nema niko da mi pomogne. Učiteljice, ušao mi šapun u oči. Glavo njoj! Znaj kako se kaže na japanskom brzi voz? Ne znam. Toshiba ko ludo. To šiba ko ludo. Ja se spremam za Pariz. Ako ste raspoloženi da sa mnom radite privatno, ja ću da platim. Na kakvu privatno sa mnom mislite? Mislim na francusku privatnost. Ne slažem se s ocem. On je staromodan čovek, a ja imam potrebu da se približim Evropi. Draganče, hajde kući. Hajde. More, znam ti glavo nju šta hoćeš. Da se ti uvijek ovdje muvaš, a? Draganče, Draganče, šta to govoriš? Ajde kući. Ajde. Znam ti ovdje šta hoćeš. Mnogo je ljubomoran. Čim me neko ljubazno pogleda, on se naroguši. Ja imam poštene namere. Ja ne da krijem da se ti meni mnogo dopadaš. I da bi sve ostavio zbog tebe. Milutine, molim te nemoj tako da govoriš. Sedi. Hoćeš da popiješ nešto? Imam dobru domaću. Mene kad bi neko pitao šta je to sreća, ja bih rekao, za mene je najveća sreća da sa Milicom prošetam kroz Pariz. Da sednemo u neku kafanicu, popijemo nešto, držimo se za ruke i gledamo Eiffelovu kulu. Milice, ajde ostavimo sve i pobegnemo za Pariz. Ne može se iz svoje kože. Može. Može, imam ja u Parizu brata. On bi mogao da nam pomogne dok ne nađem neki posao. Da živimo ko ljudi. Nama je ovdje mesto. A ti imaš i ženu? Oženili me, Milice. Nisu me pitali ništa. Donela spavaću sobu i motor i šta sad?
danas svetac? Nije svetac, nego svadbeni ručak. Živkica dovodi verenika iz Beograda. Pa da ga ugostimo kod čoveka. Možda će stvarno da je ženi. Još samo nju da udomimo, pa ne žalim posle. Čale, šta radiš to? Osvežavam vazduh. Ovo je miris pokošanog sena iz Bugarske. Sad nam Evropa dolazi preko Bugarske. Oni su željni pravog pokošenog sena, onog sa livade. Deda, ti ovo miriši? Meni miriše na sapun. Tebi sve kontra miriše. Jer zbog takvih mi ne možemo u Evropu. Znači, ostajemo kući. Pa nego nećemo, moramo tu da ostanemo. Baš dobro. Mnogo dobro. Šta je ne bi tu dobro? Pa to što ne idemo u Evropu, nego će Evropa da dođe kod nas. Svani, Čale, zar ne vidiš gde ti je zlo? Deda! Jao, Čale, evo, trovao si, deda. Otvaraj prozor. Daj vode. Uđe malo svež vazduh unutra. Ovaj miris uvosti. Što se ne sjeti da mi donesiš rakiju, nego... Danas u ovoj kući nema da se spominje ni rakija, ni vino. Ako želimo dobro naše Živkici. Ma ni da se spomene. A dobro, ne, popustilo me malo. Izgleda da mi ne prije ovaj mirišljavi vazduh. Ej, ti se ovo seno, sad nam trebaju gas maske ovo. Pa to je Remija, mene truje. Vode, daj malo. Danas više nema alkohola. Dan bez rakije, pa dobro. Ništa nije sporno, ništa. Razumem kad? Prvo je prvo šta imaš za ručak, pa drugo i drugo i tako redom. Ti bre, Jeremija, ko da mi je ovo prvi verenički ručak. Slušaj, ja ti kažem, imam neki čudni predosjećaj da ovaj ručak neće dobro da se završi. A tako je lepo počelo. Već sam 2 put padala u nesek. Znaš da mi se ne dopada ovaj telegram što je Živkica poslala? Gde piše lepo, sklanjajte sve plastične flaše. Dobro, čekaj ovako. Pita s mesom, pita s prazilukom, kajmak i ladna rakija. Nema rakija. Možda ovo što piše u telegramu neka lozinka za rakiju, da ne damo rakiju. Dobro, onda samo pita s mesom i pita s prazilukom. Nemoj, molim te, taj praziluk je malo, znaš, kao viriti praziluk. Šta imamo od juhe? Supa od kokoške i gušća supa, možda bira. Odlično. Neka ovaj naš budući zet vidi u kakvu se familiju uvalio. I šta još ima? Posle ima ajmokac od kuvano gušće i kokošje meso. Suza mi pođe kad samo čujem tu divnu starinsku reč. Ajmokac. Pa sad jebe ga, taj ajmokac mi nešto, ja? Šta da bacim ovako lep ajmokac? A ja mogu da probam. Ne može. Znaš, nešto mi se ne dopada ta reč, ajmokac. To miriše nekako na tu južnu prugu, pa onda beli luk, pa na. Onda sleduje pravoslavna sarma. Nek se vidi da verujemo u Boga. Onda ulazi Milutin i pušta CD, marš na Drini. Neka Bog da dobro svima, pa i meni. Onda ja ulazim sa ražanj, na ramen, na ražanj i tras. To će bude baš lepo. Hoće, to će bude lepo i kulturno. Alatina. Mama, imaš ti neku primjedbu na ovaj meni? Tebi? Meni, to je na taj jelovnik, imaš neku primjedbu? Nema fikcije. Nemoj, mama, molim te, bre. Deda, buduće zetu nudimo sad barene svinjske uši. A nema da vas jebeš. Ručna! 100 puta sam ti rekao, spusti ručnu, Živka! Samo da vičem. A ko viče? Ja vičem! Pa znaš da sam drugi put sela za volan. Ajde, polako.
izbaci iz brzine. Pali. Šta sam ti rekao da spustiš? Ručnu. Je li bilo teško? Slobodno daj gaz do daske, ajde. Ne smem, bojim se. Joj, baš je lepo. Gaz. Stisni gaz, Živka, stisni gaz. Joj, da smanjim ja gas, izginut ćemo, a? Živkice, majstore, to. Tako se razbija trema, tako, ajde. Jel ti misliš da se mi venčavamo? Ili da ja skrećem u prvu banderu? Živkice, ti znaš da bi ja to voleo, ali znaš u kakvoj smo situaciji? Znam, u govnima smo do guše. Dobro si se setila da dođeš. Ovo je moja mama, Razumenka. Ljubi ruke, Kevo. Ovako ja zamišljam selo, prava romantika. Ovo je moja bakica, a mi je zovemo deda. Deda Milojka. Ja baš sad kažem, Razumenki, samo da udamo unuku moju, pa onda mogu na miru da odem u majku. Ovo je moj brat, Milutin. Milutin. Jota. Ja sam Dobrila, Snajka. Moj tata Jeremija. Dobrodošao, mladiću, u našu kuću koja još nije ni dovršena. Bolje vas naš. Ajde, izvolite. Dragi budući zete, mi smo u tvoju čast spremili jedan ručak. Koliko sam ti puta rekla, ne budiš tako staromodan. Joca nije nikakav budući zet. On je moj prijatelj. Volimo se i bit ćemo zajedno dok nam je lepo. Tako, Maco? Apsolutno. Jel Maca ili Mačor? Zetu, pa ne znam sad kako da mu se obratim. Kako god hoćeš, tata. On je Joca, a za mene je Maca. Maca Joco. Piješ ti rakiju? Ne, hvala, on nikad ne pije. Ne pijem. Trezvenja. Prvo i prvo, predjelo. A šta je to, majka? Pita sa mesom i sa... Samo sa mesom pita. Jao, mama, izvini, molim te, ja sam zaboravila da vam javim. Moja maca ne jede meso. Joca je vegetarijanac. Šta je rekla? Nisam dobro čuo. A ti, Živkice, jesi i ti vegetarijanka? Jesam, tata, i mogu ti reći da mi je Joca otkrio savremenu ishranu. Zobene pahuljice, povrće bez mesa, soja. Bez mesa? Jeste, deda. Bez mesa i bez masnoća. I to bi ja i tebi preporučila. Baci meso. Daj, nosi ovo. I donesi supu. Juhu jedete? Jedemo, kako da ne jedemo. Evo i juha. Izvolite. Poslužite se. Vi ste naši dragi gosti. Mama, nosi supu. Što, bre, Živkice, supa je bolnog da izleči. Nosi juhu. Ako ne može juha, jel može sarma? Taman posla. Jedna sarma skraćuje život za 15 minuta. 2 sarme za... Znači, pola našeg sela je već mrtva. Pa pobogu, ćerko, šta vi jedete? Ali imate vi soju? Da mi časkom napravimo ćufte. Nemamo soju. Imamo koncentrat za piliće. Ima i zob za junad. A šašgarepa? Šargarepa? Eto, imamo puna bašta. Eto, rešili smo onda problem, sve je super. Dajte vi nama šargarepu, je sveža šargarepa? Sveže, svežija ne može da bude. Čekajte, ljudi, pobogu, šta vam je? Pa, gospodine Maco, mala Joco, pa imamo pečeno prase na vinovoj lozi i preliveno sa pivom. Malo prase, takozvano sisanče. Oteli ste od majke tako malo stvorenje i još ga zaklali. Ko je to uradio? Ja nisam. Ja ne umem da koljem. Nisam ni ja, Živkica mi moje. Sigurno si ti, prijatelju. Ja? Pa gde će ti duša?
u pakao. Pa dobro, aj sad, šta je tu je? Dajte nam tu šargarepu i mir u kući. No i to što kažeš. Ček da te pitam nešto. A da mi kažeš pošteno. Hoću, deda majstor. Hoćeš ti da ženiš ovu našu Živku? Hoću ja, ali kako? Kako? Ja ne radim, Živka nije primila platu već 3 godine. A zašto radi? Da bonove za topli obrok. O, ne valja, ne valja. Ne valja, sigurno. A i vi ste sirotinje. Nemate bog zna šta, ne znam kako možete da nam A pomognete. sad ako će se vređamo. Ba nije da se vređamo, ali tako je. Jedva natežete kraj s krajem. Mi smo jedna od najbogatijih familija u selu. Razmileli smo se po celom svetu. Čekaj, izvini, molim te, a si ti glava porodice? Jesi. Ti možeš najbolje da mi objasniš kakva je situacija, tako? Pazi ovako. Živkin brat Život. Znaš, on živi u Parizu i tamo mlati lovu. I nama šalje franke svaki mjesec. A Jeremin brat, to Živkin dođe kao stric, on živi u Frankfurt i šalje na marke. A Živkina tetka po majčinoj liniji Radojka, ona živi u Adelaidi, Australiji. I sada mi imamo dolari, marke, švajcarci. Jel' tako? Ne da se hvalim, ali sve imamo. Imamo. I tako. A Živku mnogo volim. I baš bi bilo lepo kad bi se našao neki čovjek, dobar čovjek, da je udomimo. Deda, ti si super deka, ma bolji si od super deke, evo ruke. Ja sam za napredak, za bolji život bez motike. I kad se sve ovo rasproda, mislim kuća, imanje, traktor... Koliko to može se uzme? Jedno 150.000 dinara, marak. Ili čeri, hoće ovo da ti bude čovek, to jest muž. Pusti me, mama, ne razmišljam ja o udaji. Hoću ja da proživim život. E koliko dugo se znate? Pa, za koji dan će da bude 2 meseca. Pazi se. 3 put meri jednom seci. Mama, daj neki dinar. Ju, crna Živka, kaki dinar, znaš ti kako se u selo teško dolazi do dinar? Pa nemamo za benzin, ne znam kako ćemo se vratiti u Beograd. Jel? Pare. Puste pare, pustile da Bog. Ejte. A kad pre potroši platu, a? Ma kakva plata? Platu ne primamo, ne znam od kad. Samo nam topli obrok daju. Od čega živite? A ne ti. Vi na selu bar imate šta da jedete i da prodate. Što jes. Samo nema više kome ni da prodaš. Narod se švorcira načisto, država sa 2 ruke uzima, a ne daje ni sa jednom. Nego jeli, a kako vozite ovako besna kola, a? Ma to je oca pozajmio od druga. Da se pokažemo malo u selu. To nije njegov oče. Nije njegov. Ja mlađa lovac je. Jedna me cura volela. Da rasprodamo sve ovo, da dodate u kešu pa ja da oženim Živkicu. Može? Maco, šta radite to? Pa mislio sam da rasprodamo sve ovo i da dovedemo Kevu i Čaleta kod nas. I dedu, super neko. Gde dovedem? U Beograd. Mislim, kad se venčamo, vi date lovu za biznis i za lep život. Maco, ti si pio, znaš da ne smeš da piješ. Oni bre leže na parama, a mi smo u govnima do guše. Ostavi tu flašu, prokleta bila. No, pusti se! Ništa, sve u redu, Maco, sve. More, nosi se bre, hoću pare! Kakve pare bre?
Deda mi rekao da ovdje ima 150.000 marona, hoću pare, bre! Šta slušaš to pijanu dedu, bre? Ja ništa ne znam. A pričaš gluposti, čovjek shvatio ozbiljno, bre. Ma hoću pare, mamiću, da seljaci jebe, bre! Koga ste našli da folirate? Ne prilazi, razniću i na komade! Gde su pare? Pusti dedu, ja i ti ćemo da se dogovorimo ko ljudi. Jebeš pare. Ma gde? U ormanu, govori! Čuti matura, da nisi lanuo! Govori, gde su pare? Čut! U špajz. Čut! Pokaži! Ustaj! Kažem ja, super deka zna gde su pare. Ne da čuti! Samo u špajz. Ima tegle sa slatkom pretposlednji Nemo red. da ješ ono što se ne je. Čuti matura! Što? Nek uzme sve, nek nosi. Čut! Jer ti kažem, poslednja tegla u pretposlednji red. Tako te volim, ptičice, kad pevaš. Stoj! Dobro, ništa nije sporno, ja ne kažem. Samo nemoj sve da uzmeš, znaš, ostavi nešto i mi da preživimo. Imoj neko nešto da pokušava. Otvaraj! Otvaraj ta vrata, bre! Čekajte, bre, ljudi! Samo sam se šalio, šta vam je, bre? Ljudi, bre, pa pištolj je prazan! Živka! Pomagaj, bre, Živka! Živka! O, Živka, Živka! Kad sam bio mlađan lovac, ja! Jedna me Živka volova! Nit je sofka, nit je koštana, već najlepša. Šta je ovo? Čas mužičkog vaspitanja. Dobro, to je u redu. Gde su deca? Dece nema, samo Draganače. Ja sam tu, nema da fali. Znaš si ti, Mačak, šta je to bermudski progon? Ne znam. Iz matematike sam bio slab. Jedinica na kraju godine jedva dvojka. Nije to matematika, nego geografija. A iz geografije sam dobar. 2+. A, šta je bermudski trogo? Bermudski... nemam pojma. Dete! Šta je s tim pivom? Bermudski trougao. To je deo okeana. Pa kad brod tu naiđe, odjednom nestane. Sa sve putnici i posad. Kako nestane? Te? Tako. Nema ga. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Pa to mora da je neka velika riba kad može da proguta ceo brod i putnici, a? Nema ribe.
Nema ni broda, traže ga. Helikopterima, avionima, podmornicom. Nema. A vidiš, ja sam sa moj brod prošao kroz taj trog. E pa kad sam to uspeo, uspeću da rešim i ovaj slučaj ove učiteljice. A Jeremija ima da plati svoje greške. Jeli, pope, a što ti napusti mornaricu? Desilo se. Jedna strašna noć. Oluja, vetar, talas je veliki ko ovo naše brdo. I moj brod udari u rt Dobre nade. Dobre nade? Pa kakav je to rt Dobre nade, a udara brodove? Sam se prepolovio. I svi skačemo kud koji. Ja upadnem u ladnu vodu. Ali se dosetim. Uzašem jedan veliki talas. I on me nosi a dole, a gore. I kad me uznese gore, ja vidim naš brod kako tone. I drugari mi se dadu. A kako se ti spasi, Slave? U neko doba naiđe helikopter. Baci kanap, ja se dohvatim i uzletim gore. E vidiš, otad, ja ne sedam na lađe. Na more. Ne idem ni na leto. Što bi ja volao da sam tako nešto doživao, majko. I momci, čekajte. Jel znate vi onu pesmu Golubice bela što si nevesel? Znamo. E, da je osvirate, ali ne ovdje, nego tamo. Koliko bi to koštalo, a? Tamo u jedno mjesto. Koliko daš, koliko daš? To je tamo. U školi. Ajde. Jao, Milutine, ovo ide tvoja žena. Gubit ću posao, ajde brzo na sporedno, bravo. Gde? Ko? Nema se praviš šuntava, lepo te pitam. Gde je moj muž Milutin? Eno ga pod krevetom. Pa šta ti je, šta si navrla? Tvoj Milutin. Ja sam došla da učim vašu decu, a ne da jurim vaše muževe. Evo ti svojeru! Evo ti! Šta je? Šta tu ima ona što ja nemam? A, hoćeš neku drugu? Nemoj da se biješ. Nemoj da se biješ ako te ja raspalim. Ja, nemoj da se biješ, bre! Hoćeš da se... Pa gospodi, želi! A? Hoćeš učiteljicu? Ma kakva učiteljica? Poštena devojka, znaš? Poštena? Poštena devojka. Milutine! Crni Milutine, poštena! Nemoj ti meni u kuću! Nemoj ti meni u kuću, bre! Ajde, gledam. Još je braniš! Još je braniš, Milutine! Koga brani? Sad ću te ubijem, bre! Sad ću te Diraj ubijem! mi šeširke ti kažem. Milutine, bre! Stani! Ne diraj mi šeširke ti Stani, kažem. bre! Dobrila. Evo ti! Dobrila, smiri se, Dobrila, šta? Milutine! Mrš, Dobrila, bre, smiri se. bravo jedna! Mrš, bre, idem iz ove kuće! Bolje da sam i noge polomila nego što sam pošla za tebe! Ne diraj mi motorka. Ne diraj mi motor. Sve, bre, ne diraj motor, bre! Dobrila, ne diraj mi motor. Daj zvoni. To se drndalješ ti motorom. Nosi se, bre, matori, ti u pizdu materinu! I ti muzikant. Sastavi sa ovog kilavku! Kopre kilavku. Druga, čekaj ti objasnim. Dobrila, bre. Idi! Nemoj posle da kukaš da se vratiš. Golubice bela, što si nevesela, golubice. Golubice bela, što si nevesela. Golubice bela, što si nevesela.
idem. Negde ću da stignem. Ostavila sam muže. Pa rekao idem s tobom. Znaš, gde ti, tu i ja. Evo sad sam ti dobar, a? Nemoj tako, Mićko, A molim. kad sam te prosio i kad sam ti nudio da budem umetnički tandem, da pokopamo i Brenu i Zoricu, ti otišla sa onima. Pa pusti sad to. Kakav si ti talenat za muziku, pa to nema ni jedna televizija. A ne, ti nisi htjela za mene, za Golju, nego hoće u domaćinsku kuću. A evo vidi, sad ćemo imati i kuću, znaš. Evo, moji se ne vraćaju iz Nemačke. A mene ne interesuje kuća, mene interesuje samo umetnost i pesma, razumeš? Dobro, bit će i pesme i muzike, bit će svega. Nego idemo ti i ja prvo u život. Da nadoknadimo sve ono što smo propustili. Misliš da to može da se nadoknadi, a? Pa mislim da može, znaš. Ako me ti još uvek voliš. Vile, Joj, Mićo, ajde, šta me gledaš, penji se. vidiš da dolazi neko? Ajde, ja sam raskrstila sa svim tim predrasudama. Ajde, sedi. Vile. Vile. Evo, ide čureća čorba. Da pojedeš i kašiku i tanjir. Jem začinjena. Ajde, jeste, deda, jeste, začinjena s dinari. 15 dinara. Zar sad dinari začinjavaš čorbu? Znaš koliko je dinar kvar? Nije začinila čorbu sa dinari, nego je stavila 3 jaja unutra koje koštaju 15 dinara. A zar je dinar toliko propao? Pa nije dinar propao koliko su na ceni seljačka jaja. Hvala Bogu da je došlo vreme da se cene seljačka jajca. Deda, daj tanjir ovamo. Daj, evo ga. Bubac! A džigerica? Deda, ti ko da si bio na Solunskom frontu. Nisam bila, ali mogu sve da vam ispričam kako je bilo. Nemoj. Jedi to, mora tu. Htjela sam da kažem, mnogo si mi ogladnela danas. A, boga mi, kad je Ćurka u pitanju, pa krompirići, pa biber, pa lorber, pa beli luka. Opasno ogladno, boga mi. Razumenka, daj Ćurku. Šta je čuvaš ko za izložbu? Polako, sad će i Ćurka. Polako. Remija, gosti. Koji gosti, be? Onaj tvoj brat od tetke Mačak i ona njegova seljančura iz Maribora. Ne baš na Ćurku da nalete. Razumenka! Kupi ovo kao da je ručak. Sakrivaj Ćurku. Gde ću Ćurku? Nosi. Samo ću prvo da... Polomiše mi muškarci. Daj karte, ovdje kao vi igrate karte. Ručali smo. Moram nešto ljudima da dam za ručak. Mi kad dođemo kod njih, oni nama, izvolite grisini. Onda su mi, Bože mi prosti kalorinci. Dajmo onaj pasulj od juče ako se nije ukiselio. Može. Jes, prazan. Pasulj je naš nacionalni specijalitet. Ekstra klasa, takozvani sitni prdavac. Ajde, pomozi. Jao. Ništa mlatiš to. Katera miris od Ćurke. Slušaj, deda, molim, kad dođu ovi gosti, samo da čuješ. Dobro, moje zaduženje da čuješ. I da osmatraš ko Stepa Stepanović Kolubarsku bitku. Jo.
Šalje sve šalje. Gde ću sad sve, gde ću? Gore u onu sobu koja nije nedovršena. Jao. Ime karti piši, daj ovo. Što ne gledaš, ne voziš? Šta ti gledaš tamo, ajde? Ne gledaš? Ja ću da gledam da vozim ja da vozim. Šta se mora daš? Ako nešto već moraš da pričaš, onda pričaj o otkupu. Kad su mi drugovi komunisti počistili ambal. To će da rastuži gosti. Ali da kaže ko su bili drugovi komunisti. Ne, to nije kulturno, nije inteligentno, ti ljudi su još živi. Njih inače svi napade. Čele bre, Ćurka ima 7 kila, bit će dosta za sve. Ni reči o Ćurki dok ne oteramo goste. Čut! I tvoje zaduženje je da ćutiš. I tvoje. Dobar dan. Izvolite. Špela, zdravlja. Čula sam ja da si ti došla iz te tvoje slobodne. Jedva sam je namolio da se vrati. Baš ste nam falili. Ja. Dugo se nismo videli, ja? Baš ste ne iznenadili, nismo čuli auto. Kako ste došli? Pa nismo kolima, s helikopter smo. Taman smo ručali i spremamo se da nešto poradimo. Pa da se mi idemo, vratimo nazaj, a? Ne. Samo vi kad ste došli. Špela je htjela da vidi da li ste živi, zdravi. Eto, hvala Bogu, mrdam. Ja sam htjela sam vidjeti kak tu živite. Mislim, da li imate šta da jedete? Mi odvajamo od usta da bi imali da jedemo. Ka pa te čakate? Zakaj da ne dvignete treći srpski upstanak? Mama, seljacima se više ništa ne diže. Moram ante politiku. Ako nemate rakiju, ni treba. Zumenka natoči rakiju. Ima rakija, gosti. Ima rakija da vas sve podavimo. Hvala. Jel što vam je ovo dete poraslo? Mali, sladak, koji je dobro. Nisam je mali. Sladak je, stvarno. Nisam ni sladak. Baš ti bre. Pa gosti, dobro došli i što duže ostali. Živjeli. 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 Ali je meka. Dragojlo, nisam znala da ti piješ špricer od rakije. Ja, nije ovo špricer. Ovo je domaća rakija. Cenim je da je jedno 2-3 grada jača od Vlasinske rose. Jel, mačak, da te priupitam nešto? A i tebe, Špela. Aj, slobodno. A što vi nas zaobilazite? Od kad si ti došla iz Slovenije, a nikako da svratite? Točno, to ja kažem ovom svom čoveku, Dragojlo. Obišla sam celo selo, sve njegove prijatelje, sve rođake, sve kumove. A rodna je rođeni i preskačemo. Nikako da postigne. Svuda nas zovu. Jedan kolje jagnje, drugi prase, treći ćurku, pilence. Pa dobro, šta ste tu? Šta je tu je? Mama, onda nešto fino miriše, a? Daniel ima pravo, stvarno, nešto dobro miriše. Ko neko pečenje. Ja ne osjećam ništa. A ti, Jeremija? Pravo da ti kažem, ja ništa ne osjećam. A ti, deda? To je nešto s polja. Ne, Daniel ima čisto pravo, stvarno nešto dobro miriše. Ko neko pečenje. To nešto štale miriše. Ma i štale, da bom. Mi pečenja nismo jeli od kad sebe. Samo čureću čorbu smo jeli. Kako čureću čorbu? Onu začinjenu sa dinari. Deda, pre nego što nešto kažeš, dobro razmisli. Šta? Kacija. Pa jela sam. Pa kacija. Kaži, čestita starino. Jela sam još pre ovog rata, još u komunističku Jugoslaviju. Eto vidim. Kako možda miriše ćureća čorba još iz trule komunističke Jugoslavije? Nećemo tako. Stara Jugoslavija nije bila trula. Ja sam u komunističkoj Jugoslaviji mogao da služim vojsku u Mariboru. Kako je krasno to bilo. Ovim hajdošima. Hajdošak se reče. To je moje rodno selo. Tam sam te spoznao. A sad, moj sin može da ide u vojsku samo iz Treskavice u Koračicu. Deda, otkup. Pazi ovako. U Patušev dvorište 2 udbaša u kožnim
ti je žito. A ja pođem po sikirče, a jedan potegne mašinke, a ja jednom rukom raspalim po mašinke veru, drugom za gušu, a trećom ga udarim pravo po sečanu. Treća ruka, deda ima 3 ruke. Tiho budi. Kako čerka, jel piše? A, moja Živka ne voli da piše. Jes. Na svaki prst ima po 10 udarača. Udvarača, deda, udvarača. Deda, otkup. A ti u kožni mantili navalili da jure po avliji plovke, guske, svinje, mačke. A šta će im mačke? Pa za izvoz. Italijani vole da jedu mačke. Ja neću da ručam. A što? Ti ne voliš mačke? A šali se, deda. Si probao mačeće? Peče, probao. A Polka, sve dosta sa taj seljački humor. A kereće? Jesi probao kereće? Šali se, deda. Mnogo je svilen. Kako Japanci jedu zmije? Dosta bre više sa tim vašim specijalitetima. Jel ima nešto u ovu kuću domaćinski da se pojede? Ima, gosti, ima. Domaći specijalitet. Klot pasulj. Mama, sakli su meso. Pa Daniel, nemoj. Znam ja njih dobro, 100% su to uradili. 100%! A jeli, Danilče, šta bi ti onako voleo da jedeš, a? Daniel puno voli da jede pileću džigericu. A, pa i ja volim isto. A što onda ne zakoljemo 2-3 pileta, a? Odlična ideja. Da se razletimo po dvorištu i uhvatimo 4-5 pileta. Pa to ko 46. kad upadaš ona 2 udbaša, ja njima Dosta mi kažem... o tom otkupu. Vidio se ovi gore od otkupa. Pa šta sad? Znači mi ispadno smo ko neki ajduci ovdje, jeli? Sad je u selu lovostaj. Životinke ima, nije da nema. Dao Bog, sve puni torovi. Ali to svi više ne sme niko da pipne, a kamoli da zakolje. A da niste osnovali društvo za zaštitu životinja, a? A još nismo. Ali ja se spremam da predložim zakon o zaštiti domaćih životinja. Jeli? Mariver, šta tražiš tamo? Ne diraj ga, ne diraj ga, pušti ga. Pa on je član ovih mladih izviđača. Jeste, on tako stalno voli da istražuje, da traži. Pusti ga, rekao. Razumijenka, pazi da se on negdje ne poseče tamo. Danilče, gdje ćeš, Danilče? Stani, Danilče! Stani, bre! Stani, bre, bre! Hoću da se skrušiš, bre, Danilče! Danilče, stani! Danilče, stani! Stani, gdje ćeš, bre? Skrušit ćeš se, bre, stani! Danilče! Ajde, bre, stani! Jo! Nemoj, bre, to! Ostavi, bre, to nam je za slavu, bre! Danilče! Ne to! Ostavi! To nam je za slavu, ostavi to! To nam je za slavu, ostavi to! Danilče, stani, bre, dečo, Danilče, stani! Danilče, čekaj! Pa nemoj, bre, to čuvamo za slavu, Danilče, čekaj! Mama, vidiš što se našli? Plače za ovakvim talentima. Bravo, sine. Jel ideš? Idem. Jel u Pariz? Ne. Daleko je Eiffelova kula. Jednog dana ću se vratiti po tebe. Obećavam. Ići ćemo zajedno u Pariz. Znam, ali nemoj sada ideš. Moram da odem, ali vratit ću se sigurno. Verujem, nemoj sada. Pa šta da radim? Vidiš da majke ne puštaju decu u školu. Pa oni su sad u sastanak. Kakav sastanak? Treskavčani i treskavčanke. Ne znam kako da vam se obratim jer mogu da kažem drugovi drugarici, a neki zlonamernik će da kaže evo vidi ovu komujaru, on opet tera svoje.
A i jesi komunjara i to, ubuđala komunjara. Mogu ja da kažem i gospodo i dame. Ali kakav je mačak, gospodin? E pa, ako hoćeš pravo, već od tebe. I koliki si, ništa posto nisi. Ili ti, Draginja, kakva si ti dama? Vrijedi govna. Otvaram sastanak mesne zajednice sa prvom tačkom i jedinom tačkom dnevnog reda, slučaj učiteljice Milice. Ne slažem se. To nije slučaj učiteljice Milice. To je politički slučaj druga predsjednika Jeremije. Ne prihvata se predlog druga Petka. Ja sam za tebe, gospodin Petko. Usvojen je dnevni red. Ko traži reč? Ja! Da se derem. Tek ću da se derem. Da vidim ko će u ovu našu novu demokratiju da mi zabrani da se derem. Pa deri se! Dame i gospodo, dragi moji birači, ko što znate, u naše selo je došla nova učiteljica. Kako ona izgleda? Svi smo vidjeli. Ja lično nemam ništa protiv. Lepo čeljade. Ali kao predsjednik školskog odbora predlažem da razmotrimo ko je i kako izabrao da ova persona dođe za našu... Oduzimam ti reč. Da li jedna takva prosvetna radnica koja po selu pokazuje gole batake može da vaspitava našu decu? Ne može, ni mušku, ni žensku. Ne može. I pitam vas, da li čovjek koji je na fotokonkursu izabrao takvu učiteljicu može da bude predsjednik našeg sela? Od mene politika. Biću kratka i jedrnata. Mi, mladi, mislimo... Dosta bre sa tu mladost. Do ovde ste mi došli. Valjda smo i mi nekad bili mladi. Mi, mladi, se ne slažemo sa ocjenom što je izneo Petko Popaj. Ne bi smeli ceniti njenu ličnost i rad po tome što je došla u selu obučena moderno. Kratka suknja ne znači ne moral, kao što duga suknja ne znači moral. Znači suknja ne treba, jel? Mi smo razgovarali sa Milicom i verujemo da je naše selo najzad dobilo pravu učiteljicu, kod koje ne rade jaja, pilić ili kajmak, kako su radili kod tetke Nate. Živjeli mladi, živjeli! Hajde, Draganče, vrati se. Neću. Hajde, obećaj da nećeš da plačeš. Budi dobar. Ima reč individualni proizvođač mačak. Ljudi moji, ovo je strašno šta smo doživjeli. Da ova moja špela sporedi ovu, kako bi rekao, šmizlu sa našom učiteljicom Nata. Pa dobro ljudi, pa vi svi znate kakva je bila učiteljica Nata. Doduše, ja sam kod učiteljice Nate 2 put ponavljao, ali... To je bila učiteljica. Kad ona zvizne šamarčinu učeniku,
Ovo drugo uvo mu zvoni do sudnjega dana. Ovog Đurđev dana. Oduzimam ti reč. Nemaš više razloga da glagoljaš. Učiteljica ode! Ajde. A da je pozovemo da se vrati. Ma nemoj, pa ima valjda još učitelja u ovu zemlju. Ja ću da pokažem predsjedniku opštine da je sever, da je jug. Nisam ni ja kuće od juče. Sa ovom akcijom ti si sebi potpisao smrtnu presudu. Da ti, bre, Petko, ti se to ne razumeš. Ovo je veliki politički promašaj, ja ti kažem. Politički promašaj za tebe to što ja ne dam Đuri Seljakov, predsjedniku opštine, da nam uzme Hajdučki izvor. To je tebi politički promašaj. Šut, s rogatim se ne Ma bi... nemoj. A šta za nas znači ovaj izvor? Znam i dobro si se setio da izgradimo spomen česmu. Ali što si partizane i četnike stavio na istu ploču? Tu ti cikaš, a tu tebe svrbi, jel? Ti sad čekaš šta će ovi odozgo političari da daju, kakvu ocenu ovom, šta oni misle? Ja neću da se moje ime vezuje sa ovom akcijom. Molim te, neću da stavljam političku karijeru na kocku. Slušaj bre, pa smo se mi borili za neku demokratiju. Jel jesmo? Pa nećemo 100 godina bre da se delimo na četnike i partizane. Dobro, Jereme, odloži ovu ceremoniju. Da vidimo kakva je politička situacija. Ovo je sve još rovito. Nema odlaganja. Sve sam dobro isplanirao. Pa pogledaj bre ovaj narod ovde kako se veseli, kako su lepi bre. Slušaj ovako. Ovako ide program. Prvo peva hor četnika, ovaj hor đaka, pa onda učiteljica Milica mene najavlja. Jeremija, što i mene nisi upisao na spomen česmu? Kako to piše kad si još živa? Pa valjda i mi živi imamo neke zasluge za otadžbinu, a ne samo mrtvi. Možda si u pravu. Evo ide predsjednik opštine Đura Seljak. Ja ću da se sklonim. Šta ti je trebalo da stavljaš na ploču četnika? Pa to je isforsirao i vaš odbornik Petko. Kao da pokažemo svetu kakav je razvoj demokratije kod nas. Izdajica ostaje izdajica. Posle ove ceremonije ta četnička imena ima da se brišu. Si me razumeo? Jesi me razumeo? Nisam. Čihu, čihu, čihuhu, čihu, čihu, čihuhu. Iz kuće je izleteo na ulicu Iva, sa zadihan zakutao ko lokomotiva. Rešili smo da iskoristimo ovu lepu svečanost i da udarimo kamen temeljac za novi vodovod. Kako? Gde da udarite? Evo tu iza česme. Tu će biti jedan veliki rezervoar i prečistivač za vodu. A ti, kao najzaslužniji građanin sela
Treskavica. Treskavica. Tebe smo odlučili da postaviš kamen temeljac. Zakutali ko pravi vagoni, videli ga drugovi, pa za njim i oni. Potrčali, zakutali ko pravi. Ma šta gledaš, mrtvog te gledali. Ma kaj ti je, Špela? Ja sam tu došao da slušam dečicu kako lepo pevaju. Ma oči ti ispale kao da si video Pamelu Anderson. Pamelu Anderson, gde je Pamela Anderson? A šta misliš ti? Ja mislim, ništa ne mislim, ja vidim kako je gledaš. Putuje sa 7 vagona, sad ulicom tako juri ta čudna kolona. Mislim, Danijel treba da ostane, on mora da, treba da recituje sad, treba da izađe, a ja mora da ga... Nemoj ti da ga mene, obučim. Danijel, ajde kući, ide marš kući. Špela, on mora da izađe iz ovih selskog okvirja. Lepo vam je spomen Česko. Vi ćete ovo sve znači sada... Vrlo je lepo, zadovoljni smo. Čekaj, kako li vi tu vodu do... To će biti veliki rezervoar. Šta je ovo, Jeremija? Đura Seljak odlučio da nam uzme izvor i da udari kamen temelja za novi vodovod. Znači, ništa nije pomogla spomen česma i ploča. Udario Đura i na Solunce, i na Četnike, i na Partizane. A znaš koga je odredio da udari taj prvi kamen temeljac? Koga? Najzaslužnijeg građanina Treskavice. Mene nemoj da mešaš, dece ti. Obećao si da mene nećeš da mešaš. Pa nisi ti najzaslužniji. Nego ko? Ja. Šta? Pa šta ćeš sve da radiš, crni Jeremija? Šta ima da radim? Đura Seljak je zaboravio da je ovo hajdučki izvor i da tu vodu pije hajdučki narod. Nećeš valjda da držeš narod protiv bagera. Nego šta ću? Dragi prijatelji Treskavčani, dragi Treskavčanke i dragi Treskavčići. Milutine, ja sam rešila da idem iz sela. Čim se završi ova školska godina, ja odlazim. Ako ti ideš, idem i ja za Pariz. Mi smo se ovdje skupili danas da otvorimo spomen ploču našim borcima iz naše istorije koji se borili protiv neprijatelja i domaćih izdajnika. Ti si oženjen čovjek i treba da ostaneš. Nisam više oženjen, Dobrila pobegla za onog njegovog harmonikaša. Od tog otvaranja danas nema ništa. Zato što Đura, predsjednik opštine, Đura Seljak, hoće da nam otme ovaj izvor. Milica, ako bi ti pristala, iako ti nije s počasti da se udaš za mene, da ostanemo zajedno. Hoćemo li mi to njima da predamo ili ćemo da se borimo do posljednje kapi vode? Dajte vozor. Materi, imam jednu lepu vez za tebe. Šta je? Mi ćemo se venčati. Ako ovo preživim, živjet ću 100.